change during a pregnancy? So it must have owed it to me. Hey, Mama. Evo, Tim. Ne da, Berto, suđe, nemoj kad kreneš pa da sve požuriš, da sve smrljaš. Od nas sad ustani i oper. Evo sad. Ne znam šta ću obuć. Stvarno nijem pristave, evo sjedim s pridormara i gledam, ne znam. Hajde, izvini, izvini, bogat. Hajde. Ćao. Moja kosa, naravno da je moja kosa. Mislim, mi genetski imamo ovako svi porodično dobro kontaž kosu. Stvarno, mnogo se trudimo, onaj. Da je onaj održava. Eto. Baš mogu da ono popijem, mogu da popijem 3-4 litra pive, ono, ništa mi ne bude, pravo sam tolerantna na alkohol. Ova haljina, misliš, ova? Ma ne, nisam se nešto posebno spremala, ali hvala ti, mislim, ovo je prvo što sam uzela iz ormara, mislim, ono, imam ja puno bolje odjeće, ali hvala ti. Obiješ ti, gledaj, kontaž. Onaj, znaš ako sam ih jeftino platila, bila je onaj rasprodaja gore kad sam bila u Švicarskoj u Telivelu i onaj... I znaš kako sam ih jeftino platila? 200 franaka, znači prejeftino. Bile su snižene sa... bile su snižene sa 250 na 200, ja mislim, ili 220 franaka, ono 30 franaka popusta. Pravo su jeftine. Ma ne slušam ja narodnjake, ako mi nema mrži muziki, ono, seljak, lukonec, i neni, šabani, fulovi, gulovi, znači, havarija, tu, ono, fakat, ono, ne želim da... Zvonim telefon. Čuj, nebo plava, i ovaj glavni su majke, mi naravno pravo se ne smiješ. O, majko, draga. No šta ja se napnula, ma kako i rekla sam ja tebi da mogu da popijem. Koliko god da ću, uopšte se ne napijem. Dobar saj, kaže nebo plavo i drugati. Da nastinam još, daj se. Šta ti bre, sam ti rekla lepo da ne mogu da se napijem, lepo bre, sam fino rekla, nisam pijena baš, bre, šta ti je bre, nisam pijena. Hello my people, what? Dugo se nismo vidjeli, što je moja greška, što i ne mogu da nazovem greškom. Našla sam posao. Jeee! Kad sam već kod posla, želim tu pozdravim svoga šefa, Elmira. Ne znam kako se preziva. Koji svaki dan dođe sa nekom anegdotom iz moga klipa. Hurej za mene. Hurej za Elmira. Želim da pozdravim Anela Torlakovića koji već dugo, dugo, dugo očekuje pozdrav u ovom klipu. Anele, swag boy, imaš pusu. I želim da pozdravim svoju ljubav, Alema, i Hugu Hugolinu i male Hugiće, naravno. Da, želim da vam kažem, ona laž, kad se napiješ, pa pričaš ekavski, to vam je autobiografska laž. Eto bi bilo to, nadam se da imate razumijevanja što ću manje da snimam, našla sam posao i nadam se da imate razumijevanja i... Da je razumno da na ljestvici prioriteta video na YouTube-u bude posebni. Da. To bi bilo to. Imajte puno pusa, puno pozdrava.
I molim vas malo više pregleda. Nemojte da jedna seljanka bude bude popularnija od neke pametne djevojke. Naprimjer, kad sam ja sašla u grad, nemojte da ona bude popularnija od nekih drugih pametnih grupova. To samo dokazuje koliko ste vi pametni. Volim vas sve.